Zdravo ljudi, danas igramo Gunkraft na Minecraft Ascentia. Da, to je moj drug Ogi. Ovo je nešto mnogo dobro. To uputao sam ga. Sad mogu da mu uzem stvari. I idemo. Ovo je, stavit ću link od ovog Minecrafta u deskripciju, stvari neću. Ako bude bilo zainteresovanih, tek ću onda. I ako budem imao najmanje 50 subscribera stavit ću. Ali uglavnom ovo je Gunkraft, ovo nije običan Minecraft, ovo je Minecraft Ascentia. Mnogo drugačije od običnog Minecrafta. I eto, moj drug ima YouTube kanal. Ali još nisam počela da snimam, znači ako možete preko Đorđetovog kanala da mi predložite. Da, šta može da snime. Mislim da ljudi vole da neki Far Cry, Battlefield. Šta je Far Cry? Far Cry 3, pa kao neki zombi tako. A, Fart. Čuo sam ti Fart. Što je ovaj nosio? A uzmi laser. Rocket launcher. Nikad čuo, ja bih vodio mi ovo tako. Imam N8, sad sam dobio novo oružje. Uzmi laser. Dodatno srce. Ubio sam dvojicu. Sve mogu bombom. A vi sad koji igrate Counter, mislim ja nešto vrlo retko igram Counter, ali evo postavit ću na YouTube i Counter. Ovo je neka vrsta Minecraft Countera, mislim tako mi liči. Ne mogu se da me ubije, dobro. Double kill! Samo mi treba ovo je pentakill! To je bilo najviše. Ne! Ovo me pucaju. Hexakill je najjače. Ko je taj hexakill? To kad ne vidiš. 6. Evo ga neki gej dole. Izvinite što se malo tako izražavam, molim vas vi ljudi s YouTube-a nemojte da me banujete channelu. Ali... Banujete channel. Banujete. U svakom slučaju idemo dole. Kako mogu da ti banuju channel? Da, više ne mogu da postavljam videe i da ne mogu da prisustujem kanalu. To. Da vidite, malo drugačija Ascentia Minecraft. Šta je ovo, neki bug ili šta? Bug. Samo ću izađem iz ove retardirane kuće. Malo iritira što je sve na francuskom. Ali ja zovem onako francuski Minecraft. Francuzi nemaju, to jest imaju oni ovaj običan Minecraft, ali oni više igraju njihovu Ascentiju i to je njihova prilagođena verzija Minecrafta. Oni su uvijek sami za sebe i... Da. Morate razumjeti francuzi, ja mi koji učim francuski jezik. Ja učim francuski jezik. Pa možda si kažem. Bum, ne! Crkni tebe. Da meni jednu partiju da odgrao. Ajde. Evo sad će moj djena odigra. Kako sam ga kill... Ako sad ja killam, sad moj drugi igra. I poslije te partije prekidamo video. Ako vam se svideo, lajkujte, šerujte, subscribeujte video. Ako želite još ovakvih sličnih videa, a mislim da je, pošto i meni jako zanimljivo, daj se klik. Pošto kažem i meni jako zanimljivo. Dobro. Ajde još jedno, pusti me, pošto i meni jako zanimljivo da igram ovo, izlažemo da ćemo snimati još. Znači ovo je neka pilot epizoda, kratka epizoda, samo da vidite kako ovo izgleda sve. Da, ova epizoda ne znam koliko već dugo snima, 5-6 minuta. Manje. Ne znam, manje. Ne znam. Ali, uzmi laser gun, on može da puca kroz staklo. To je laser gun. Ne znam koji su YouTube rekao da. Dobro. Meni je jako zanimljivo ovo da igram i često ću da igram. I
da vam priznam, ja imam Minecraft Askentiju već dugo, ali nisam znao kako da aktiviram. Evo, drug mi je rekao, pošto pri ukucavanju passworda imao sam jedan problem, ja ukucam svoj password i neće nešto. On mi je rekao, moraš u password da dodaš i neki jedan broj. Ne znam šta se desilo. Ja sam dodao broj. Ne znam šta se desilo. Hvala, doviđenja.